Aco, u Smederu jesi probao vino, grožđe? Pa, nisi stigao. Sad nisam, ali probam, volim. Nećeš da ostaneš, ne? Koncert i imaš posao, nećeš da ostaneš? Pa možda ostanem malo na večer, neko i idemo kuće. Dobro, Smedero ti nije strana priča. A, sad sam bio i na utakmici pre neki dan. A, boviš. Inkognito. Igrali smo sa Smederom, Timok. E, dobro. Kaži mi, jel treba da te zovu iz Lige šampiona da im puniš stadion ili šta? Ne, pitam ovako, kaži mi sad do nove godine, kakve planove imaš, isto da znamo. Pa mi odnosno sad, nemamo još u oktobru da radimo par nekih koncerta u inostranstvu i onda idemo ceo novembar i 1. decembra u Australiju i Ameriku. Posle toga se vraćamo, idemo nešto u Švedskoj turneju, neku mini turneju, 4-5 koncerta i onda dolazi nova godina, tu smo na Kopavniku. I onda ne znam, onda odmor. Ne znam, verovatno odmor. Dobro, zaokružio si neku priču sa Marakanom i tako dalje. Jel planiraš nešto za drugu godinu, možda neki singl? Pa nešto petljamo, mi uvek nešto petljamo. Biće nešto novo. Još jedan. Novi duet, hit. Ko zna? Dobro, stigneš da se odmoriš malo? U januaru čujem će ono moje klasika, neka destinacija egzotična, pošto ja ne mogu se kupam leti kad je kod nas leto jer onda radim. Ovdje idem da se kupam, ne da je toplo, jel da? Dobre, pa nešto još neki koncert tog tipa? Pa u Beogradu vjerojatno ne, sledeće godine možda. Mislim da bi bilo pretarano sad nešto radimo. Mislim, bit će koncert ovako. Radimo Sarajevo i Ljubljanu u decembru, to sam zaborio da kažem. Tako pogradim ima, da. Znači ima ih ovako trg varijante i eventualno hale. Hale, da. Dobro, evo, nećemo te zadržavati mnogo. Lepo se provedi na kraju u Smederu. Dođi nam opet. Sigurno ću se, ja se uvijek u Smederu lepo provedem.